Dobrodošli, dragi gledalci sport kluba i ljubitelji košarke, u još jedno izdanje večitih u Euroligi, gde se moj domaćin Milutin Aleksić i ja uz pomoć naših gostiju obaziremo na prethodnu sedmicu i učešće naših ekipa u Euroligi. Danas mi je čast i zadovoljstvo, pre svega mog prijatelja i druga, da najavim kao gosta, Đorđe David. Dobar dan, dobrodošao. Poštovanje, hvala ti na pozivu i drago mi je da sam na sport kanalu. Par reči, jeli da prvo da malo Đorđa zove, mlađe je ove generacije koji ga znaju uglavnom po ovom nekom posljednjem angažmanu u zadnje vreme u nekom muzičkom svetu, čisto da podsjetim da je on legenda generacije pet jedne grupe legendane rock ove starije. Inače je i glumac, rad u pozorištu, serijama, TV-u i ostalom. Ali ovdje je pre svega kao ekspert i poznavalac košarke, a što je malo čudno, jeli moj gost je, pa, ali nije navijač Crvene zvezde, ali uz to je i simpatizer mnogih klubova, jeli bio ranije, jeli prethodnih godina, srpskih, tako da, pošto smo Milutin i ja dogovorili da prvo reč damo gostu, eto, da čujemo njegove razmišljanja i viđenja timova i Zvezde i Partizana, igrači, tvoja neka očekivanja i neki dometi jedne druge ekipe. Prvo da kažem da mi je užasno drago što Srbija ima dva kluba koja definitivno mislim da igraju neku ulogu u Euroligi, što se u prošloj sezoni pokazalo. U prošloj sezoni, na moju žalost, Partizan je bio malo stabilniji, u stvari malo više stabilniji. I mislim da se tu nepravda nanela Partizanu kao srpskom klubu. Jer daću sebi za pravo da kažem da sudije često imaju običaj da zažmure na neke stvari i to me negde strahovito nervira. A za neke druge situacije koje nisu realne, sad, samo zato što je košarkaš neko veliko ime u evropskoj košarci, mnogo lako dosuđuju i faulove i mnogo lako opraštaju neke druge stvari kao što su koraci i slične priče. Prvo da kažem, meni je izuzetno drago što sa Dragutinovićem, koga ja iz milošte zovem Dragutinac, sedim ispred kamere i raspravljam o košarci, znajući jako dobro kojoj ekipi si ti pripadao i kakav si igrač ti bio. Stvarno mi je izuzetno velika čast. Ovo nije ništa kao trivialno, niti ono za kamere, ja to zaista tako osjećam. Da, ciganin sam, kako se tu u žargonu kaže, zvezdaš sam i daću sebi za pravo da kažem da ove godine Zvezda ima bolji tim. Ali opet, s druge strane, mi je jako krivo kad je, na primjer, Partizan, što je opet za srpsku košarku važno, izgubio neke igrače koji su bili hemija prošle sezone. Partizan je stvarno mnogo daleko otišao. Opet smatram da je dozvoljenom nekakvom pričom od strane sudija nesretnim slučajem deklasiran, ali nije uspeo da zadrži tu ekipu i vidim da ti igrači sada, igrajući po nekim drugim klubovima kao što je Lesor, recimo, em nemaju tu energiju, em nemaju taj tajming, ne nalaze se sa igračima i otprilike su 50% slabiji u odnosu na ono kako smo navikli da ih gledamo. Ali, veliki sam navijač srpske košarke, jedno vreme sam stalno išao i u Radnički i u Kragujevac, zbog Radničkog iz Kragujevca. To mi je bila onako romantična priča. Iz te ekipe je poteklo dosta ljudi koji su sada i u reprezentaciji i igraju po nekakvim evropskim klubovima. Nadam se da će se, da je ovo tek početak i da će se negde priča ustoličiti. Naravno, ove godine ne mogu da prognoziram, ali bih voleo da Zvezda bude malo ispred Partizana. Đorđe, ja ću se malo umešati sa jednim pitanjem. Prvo i da pozdravim ja sve gledaoce i da ti se zahvalim na gostovanju i ovim lepim rečima, jer mi generalno ovde se trudimo da upravo taj jedan rivalitet iznesemo na jedan zdrav način i da naravno svako bodri svoj klub, ali sa jednom dozom dostojanstva. Imam jedno pitanje za tebe kad se već ovo dotakao Partizana za Zvezdu. Ko ti od igrača Crvene zvezde misliš da u ovoj sezoni najviše nedostaje? I samim tim možeš da pređeš i na ovaj sadašnji roster. Ko ti se od ovih pojačanja najviše dopada? Pa meni iz prošle sezone ne nedostaje niko. Odmah da ti kažem, zato što smatram da je, ja ću sebi dati za pravo da sad kao maštam, da ta nekakva varijanta koja se dešavala između onoga maloga i onoga drugog, malo višega iz Argentine, je
tamo negde pred kraj sezone dovelo do nekakvih situacija koje su meni ličile na nekakvu sujetu koja se pojavljivala iz meni potpuno nepoznatih razloga. I mislim da je tu od strane njih dvojice bilo nekakvih situacija koje ja volim da nazivam muva bez glave. To ne može da iskontroliše ni trener, to ne može da iskontroliše ni niko, neosporno da su oni ozbiljne vedete i zvezde. Ovaj mali je sad otišao i u Real lako je tu vrstu igre igrati u Realu kada imaš u rosteru jedno 4-5 igrača koji mogu jako dobro da te pokriju za tvoje ludorije, ali u ekipi kao što je Crvena zvezda gde si uzet kao čovek koji treba da kreira, to je na kraju ispostavilo se pogibelj, iako je imao briljantnih momenata. Mi to volimo da kažemo koji se nismo bavili košarkom profesionalno, NBA momenat. A domaćih igrača? Strašno volim, recimo, u Zvezdi Lazića, jer smatram da je on onako brutalan kad je odbrana u pitanju i volim kad onako opušteno iz nekog ćoška baci tu nekakvu kometu pa ubode trojku. To me raduje više nego bilo kakvo kucanje, bilo šta. Lazić mi je nekako apsolutno predan Crvenoj Zvezdi i mislim da je zvezdaš do koske i on me kao igrač strašno raduje na terenu. Volim da gledam uglavnom i u Partizanu i u Crvenoj Zvezdi te ljude koji su domaći. Aleksić se recimo u Partizanu radujem dosta. Ovim mladim centrima takođe koji su nasledili, pogotovo ovaj koji je nasledio u Partizanu put roditelja svoga, isto se radujem tom dečku. I smatram da su privilegovani prvo što u tako malim godinama igraju tu Evroligu i drugo mislim da je jedna ekipa i druga imaju dobrog trenera s tim što, ok, Željko, to je 9 titula. Da, interesantno, Vlado, da svi naši gosti, baš uvek me raduje da čujem i koji nisu se bavili sportom, toliko vole da vide mlade domaće igrače na terenu i to je nešto što stvarno sve raduje. Recimo Lazarević u Zvezdi, ako smo već kod Zvezde, a jesmo, izvinite. Ne, ba dobro. On je čovek koji uglavnom ima zadatke odbrane, ali mislim da je on lik koji itekako ima ruku za trojku, međutim, imam utisak da se negde sa njim ne radi na tom elementu. Mislim da bi na tom elementu trebalo da se radi, kao što je Jović iz Radničkog pa iz Crvene zvezde igru za reprezentaciju. On je dosta popravio taj svoj šut za 3 poena i mislim da... Pa i Lazić je jedan od igrača, kad si ga već spomenuo, koji je stvarno sad pred... Da ga već možemo da nazovemo i kraj karijere u ovim već poznijim košarkašim godinama. Kapitan, ne želimo mu da brzo završava, samo konstatujemo da je već u zrelim godinama. Sve je bolje procente šuta za 3 poena. Imaš tu stvarno negde govori ovo što ti pričaš da može se radi na tom segmentu tokom cele karijere? Pa mora da se radi definitivno. Recimo, evo ga čovek koji je u toj ekipi bio odličan trojkaš, ali toliko vas je bilo i u Partizanu. I davali su mu zadatke malo defanzivne da se istraže više. I toliko vas je bilo i u reprezentaciji da je to onako kao zlatno vreme. Ali da se vratimo na Euroligu, ja mislim da je ovo sve nekakvo zagrevanje, da je ovo u stvari nekakvo traženje hemije između igrača. Samo da kažem, u Zvezdi uvek bih voleo da grešim kod ovakve konstatacije kao neko ko voli Crvenu zvezdu i košarku. Jago je ono kao neko ko me strašno nervira. Mislim da on nikako se još uvek ne uklapa u celu tu priču. Ali realno nije ni dobio prave minute. Tek je prvu utakmicu Euroligi odigrao sinoć i dobio je, da kažemo, mi to volimo kažemo na kašikicu šansu. Jeste. Ja mislim da je prerano suditi o njemu, još nije dobio prave minute da kažemo to igrač koji pokazuje ili ne pokazuje. Ali znaš o čemu se recimo ne slažem s tom? Prerano je suditi o njemu. U ovom trenutku da je dobio više minuta, mislim da bi još veću štetu napravio. A ako se probudi negde u 12. Ili 13. kolu Euroligi, džaba smo krećili. Ako je on plaćen, a tih nekakvih 12 kola je spavao, pa se probudio u 12. Pa znam, ali ja bih razumeo da je Zvezda dobila utakmice, da je izgubila, a nismo ni njegove minute dobile. S tim u vezi, ja hoću ti kažem da on nema minute, da možemo ozbiljno o njemu da pričamo da li je nešto donao Zvezdi ili nije.
Ja ne kažem da bi bilo bolje ili ne. Ja samo konstatujem da on još uvijek nije dobio minute gde mi možemo da razgovaramo da je on, da je on donao nešto Zvezdi ili nije. Prva utakmica Euroligi je bila sinoć i dobio je dva puta po tri minuta. Da, meni je veći problem, recimo, veći problem je ako Napier bude stao u jednom trenutku, ako bude imao nekakvu krizu, što je potpuno zaočekivati, ili neki drugi igrači, na primjer, mi sedimo pa gledamo košarku i meni se, recimo, strašno sviđa onaj Bolon Boy. On mi deluje onako strahovito, robusno. Pa ajmo malo pojačanjima, to je bilo. I mislim da je on neko ko će se tek naći, recimo, za razliku od Jaga. On je čovek koji za sada deluje, pod znacima navoda, dosta neartikulisano na terenu, ali mislim da je on jedan snažan igrač i da je uporan kao afganistanska stenica, kako mi to volimo da kažemo kod nas u paviljonima na Novom Beogradu. Tako da mislim da će onda napraviti priču. Mitrović mi je standardno okej. Napier mi je potpuno kao u redu varijanta i ja od njega mnogo očekujem. A Teodosić koji je doveden, to mi je, što se kaže, onako za sefte priča. Zato što imati nekoga koji ima takvu kilometražu i takvo ordenje, po znacima navoda, na svom reveru je i tekako velika stvar za Crvenu zvezdu i mislim da će on biti jedan od igrača koji će u datom trenutku zajedno sa trenerom raditi mnogo na atmosferi u ekipi i na kraju krajeva možda čak i na postavci igre, jer smatram da on ima dovoljno autoriteta, iskustva, znanja i tako dalje da bi sebi mogao da dozvoli jednu takvu vrstu priče. Mislim da imamo jako dobra pojačanja. Kažem, ove godine mislim da smo bolji od Partizana u tom smislu, da imamo bolji tim. Ali i kod jedne i kod druge ekipe još uvek se ti nekakvi konci nisu skroz uvezali i mislim da će se to već negde za jedno, dva, tri kola pokazati kao ubitačna mašina i kad je u pitanju Zvezde i kad je u pitanju Partizana. Ja bih još samo dodao da vas podsjetim, Giedraitis koji je možda do sada pokazao najkonstantniju igru i pokazao da će možda čak ali i najveće. Ali moram da te ispravim, ali na domaćem terenu. Sinoćne utakmice i pogotovo utakmice kao ona su pokazalo je da... Moj utisak, izvini što te prekidam, moj utisak je kao čovek koji zna košarku toliko koliko je poznaje, da je na jako namazan način odradio neke stvari u odbrani, puštajući negde na jedan košarkaški način, na jedan profesionalan način, da ti ljudi između njegove dve ruke nađu varijantu kako će da daju koš i tako dalje. Mislim da on negde taj svoj nacional patriotizam ima do te mere izražen, jer ne mogu sebi da objasnim neke stvari koje on uradio. Pričaš za utakmicu kao nas? Tako je. Ovo je interesantno. Ovo nisam, morat ću da vratim. Toliko je namazan, on je odličan košarkaš, ali mislim da je neke stvari vrlo namerno uradio. Mislim da je neke stvari, i mislim da je u toj varijanti Bolon Boy i Tobi da su morali više biti iskorišteni, pa makar da je i veća razlika bila, ali ovo je mene toliko nerviralo da sam poludeo. Jednostavno, to je moj utisak, ja dajem sebi pravo. Dobro, Đorđe, navijački, pa malo ja ne mogu sako, ne kažem, on je čovjek profesionalac, vjerojatno se trudio najviše što je mogao, znači da ga ne kritikujemo. E sad, da pređemo, pošto ova nedelja je onako duplo kolo, praktično četiri utakmice, imamo dosta tema i dosta priče. Nažalost, 0-4. Nažalost, rezultatski 0-4, mada utisak meni nije baš toliko loš kao što je 0-4 rezultat. Ali da krenemo hronološkim redom, možda je najbolje. Ja sam dosta pričao o toj utakmici Partizan i Barcelona i pre i posle utakmice, tako da evo prvo gostu reke da kažem, ukoliko je gledao, naravno ukoliko si pratio, neke tvoje razmišljanje i sve o svemu. Pa opet hoću da kažem da na te nekakve sitne fore, jer mnogo je veći broj ljudi koji ne poznaju košarku i njena pravila od vas koji to znate. Ja sam tu negde na sredini, pošto kad sam je ja igrao, pravila su bila potpuno drugačija. Mislim da je dosta bilo grešaka i nervozu su unosili arbitri. Mislim da je to bila kao priča koja je meni negde delovala vrlo, vrlo očita, ali za sada mi se čini da Partizan ima kao da ima
kao da dobije neku frku, kao da dobije neku tremu kada ukapira da kreće u dobrom ritmu, kada da kreće u dobrom fazonu. Mislim da se to najviše za sada u ovom trenutku vidi na ovom što je nekada igrao u Zvezdi. Izvini, zabagovao mi je mozak. Crni igrač. Panter. Tako je. Panter. Mislim da se na njemu to negde vidi. Jer recimo, meni je za Pantera nevjerovatno da promaši. Meni je za Pantera nevjerovatno da ostane sam i da promaši trojku. Mislim da ima nekakvu frku. Ono frku od tog kad krene nešto da se lomi. Mislim da mu negde i fale igrači. Exum je za mene od početka, čim je Partizan krenuo da igra, bio igrač za kojeg sam rekao da je brutalan. Na početku prošle godine kad je krenula Euroliga, piti Grbu, Grba će ti reći. To sam odmah izjavio. On misliš da nedostaje ove godine? Mislim da ove godine on nedostaje brutalno i mislim da se on isto tako kao i Lesor nisu baš nešto usrećili odlaskom. Da, vreme će pokazati to. Ne, 100%. Pazi, lova, ok, ali nije sve u lovima nečeg i u emociji. Ja sam to godište. I mislim da je negde mnogo veće u smislu dobitka ono šta ostavljaš kad završiš karijeru kao lik koji je u jednom timu imao bukvalno strahovito važnu ulogu i prštao od nadarenosti, od dobrih igara, od dobrih akcija koje si pravio za manje para, jer to ćeš kasnije naplatiti u nekom periodu kada se karijera završi. Ali oni su mladi, ne razmišljaju o tome šta se dešava kad se ta karijera završi. I kao što mislim da Zvezdi Dobrica fali ove sezone stravično. Mislim da bi Dobrić ove sezone u Zvezdi bio taj koji bi prelamao neke stvari. Da. Ja, Vlado, što se tiče utakmice sa Barcelonom, mislim da je Partizan odigrao jako solidnu utakmicu, da je u ovom momentu Barcelona jedna ekipa koja možda igra i najbolju košarku. Timski, ona se malo opustila, čini mi se, odlaskom Mirotića, velika zvezda je otišla iz tima i nekako su se oni posložili da svako daje doprinos onakav kakav treba i utakmica je bila dobra, jednostavno kvalitet Barcelona je došao do izražaja. Možda su u nekom momentu i nudili Partizanu, međutim, prosto kad je trebalo, vidi se da su igrači sa velikim respektom, sa velikim iskustvom i rešili su tu utakmicu prosto jer imaju jake, veću utakmicu u svojim nogama. I ono što ja mislim da je jedna vrlo važna stvar za početak generalno svih utakmica u Euroligi, Španska liga je krenula ranije. I Španska liga ima sama po sebi ogroman kvalitet. I te ekipe su već uigrane, utrenirane. Dok naše srpske ekipe, pa da kažemo i druge ekipe, tek su prvenstva krenula, nema puno dobrih mečeva, a znamo, ni jedna ekipa ne pravi formu kroz trening. Samo se pravi kroz jake i teške mečeve. Tu se diže Čekaj, forma. Čini mi se da je, na primjer, kad o tim stvarima pričamo, da je Monako dve utakmice izgubio, tako? Monako... U domaćem prvenstvu nije. Ne, u Euroligi. A u Euroligi jesu, da, 0-2, i da. I to se priča, kad pogledaš imena i igrače koji, to su ubice na terenu. Đorđe, međutim, samo nastavi, to nam je drugo pitanje. Sad već dolazi druga utakmica po redu. Zvezda Monako. Posle će Vlada da kaže svoj sud. Ja sam već o tome pričao. Mislim da Zvezda ima šanse bez daljnjeg, ali... Nego, ta utakmica Zvezda Monako, što je izgubila Zvezda, kako si video? Monako je u trenutku proradio u pogrešno vreme. Baš je na Zvezdi našao da proradi, da napravi tu priču koju je napravio, što mi je negde bilo jako žao. Ali kažem, opet se tu dešavaju nekakve otvoreni šutevi koje, na primjer, Napier nije uradio. Od njega se mnogo očekuje i on je na kraju krajeva zbog toga i ušao u tim. Ali opet kažem, kao što se Monako u datom trenutku uvezao, mislim da će se Zvezda uvezati isto tako. I apropo ovoga što si rekao, krenulo im je ranije prvenstvo, oni se jesu uigrali španski timovi. Međutim, kao što za timove u datom trenutku se zna da će da krenu na gore, da će se uigrati, da će se zagrejati, da će ući u šemu, u sistem,
u nekakvu emotivnu nadogradnju i energiju. Tako isto mislim da će sad ti klubovi u jednom trenutku imati pad na dole. To su jednostavno stvari koje su normalne. I opet mislim da će biti negde tempirano da Zvezda i Partizan tamo negde na sredini kreću da žežu onako najbolje ozbiljno. Najbolje su u košarku da igraju, da. Tako je. I to su stvari koje me raduju. Kažem, raduje me za srpsku košarku, pogotovo kad je reprezentacija u pitanju. Videli smo šta se desilo. Tim koji je otpisivan, ja ću opet da kažem, na svojim društvenim mrežama sam govorio da je to ekipa koja je po meni dobro sklopljena i da ih uopšte ne treba otpisivati i da će biti veliko iznenađenje, ali časnu reč vam dajem da sam to rekao pre nego što su seli u avion i to se na kraju i desilo. Samo da kažem, ono što me najviše raduje, predsednik Vučić je, kad ih je primio, rekao sledeću stvar. Ako donesete zlato, daću svakom po 200.000. Javno je to obećao. Po 200.000 eura ili dolara. Nema veze. Momci, molim vas, i to ko bude bio trener, igrajte do krvi olimpijadu, uzmite zlatnu medalju i ja ću džabe da napravim spot od tih nekakvih segmenata, jer mislim da je to dobar motiv i mislim da generalno se za sport u posljednje vreme od strane ove nomenklature koja vlada odvaja dosta. I kad je klubski sport u pitanju, što evo kad pričamo o košarci, vidi se na Zvezdi i na Partizanu, i kad je u pitanju generalno sport, jer sportisti i ta nekakva sportska priča na prvo mesto, a posle toga mi umetnici, mislim da je to najbolje ambasadorstvo jedne zemlje ovako male kao što je Srbije, kao što je Srbija koja može da se da. Evo da se vratimo na ovu utakmicu, jeli, kao što sam i predstavio mog gosta, on je ovako, vi praktično se u potpunosti slažem što se tiče te utakmice Crvena Zvezda i Monako. Mi smo i pričali u najavi jednostavno da je Monako, da podsjetim, samo prošlogodišnji učesnik Final Foura i u nekim prognozama za taj Final Four. Ja sam negde rekao da mi je onako potencijalno iznenađenje za osvajanje Terolige bio Monako, jer da pričamo o timu Monaka koji zaista možda ima najatletskiji tim. Tako je, oni su ozbiljni trkači. Naravno i uz Mike Jamesa koji je, jeli, vrhunski igrač. I pričali smo o tome ukoliko on uspe da se uklopi u te neke ideje i sve ostalo što njegov trener, jeli Saša Obradović, zahteva od njega. Oni su zaista tim možda i najpotentniji, da kažem, u ovom trenutku u celoj Euroligi. Fizički, naravno, tu je došao i Kemba Walker, videli smo sad da, taj igrač, ali on jednostavno, to je kao i svi ostali igrači koji dolaze iz NBA, sigurno će mu trebati i vreme. Tu nije bio još i Lloyd je falio na toj utakmici. Ali kažem, kao što je rekao Đorđe, potrefio je Mike Jakes da odigra pametno i ekstra pametno i posluša sve trenere saveta, baš protiv Zvezde, za razliku od utakmice pre toga, ranije i svih utakmica. I eto, nažalost, našao je taj neki valjda motiv u toj lepoj atmosferi, savršenoj. I on je odigrao jako loše prošle godine u areni. I bilo je onako malo i sarkastičnih aplauza i verovatno se dodatno izmotivisao, ali tako je zrelo odigrao da ja mislim da, ja ne pamtim da je tako nesebično i zrelo i racionalno igrao utakmicu, pa mogu da kažem, cijele prošle sezone. Ja, možda će ovo zvučati pretenciozno, ali ja takvu vrstu igre očekujem, na primjer, od Alekse u Partizanu i naravno od Napiera. Da, ali on generalno, Alekse u Crvenoj zvezdi, jer smatram da, recimo, ta dva igrača u Zvezdi u Partizanu apsolutno treba da imaju tu vrstu drajva, tu vrstu, i mislim da već u svojim nogama i u rukama imaju tu vrstu i ono eksplozivnosti da takvu priču izvedu. Pa eto, da kažem, da se vratim na tu samu utakmicu s Monakom. Čini mi Zvezda otvorila odličnu utakmicu. I Dragić je šutno 4-4 u toj prvoj četvrtini, ali čini mi se da kasnije ta snaga i taj atletizam jednostavno u odbrani je sprečio igrače Crvene Zvezde da igraju. Ispali su iz tog nekog organizovanog napada, organizovane igre. Kasnije je Napier koji i može i Nedović koji su uspevali, ali fizički mogu da pariraju u napad, ali eto, Napier promašio ti neke 3-4 šuteva koji bi uobičajeno i da je normalno ubacio. Da, drugačije bi bilo, ali kažem, eto, ta neka zaista fantastična igra čovjeka koji ima i 11 asistencija. Ali to nisu samo tih 11, on je, mislim, napravio još jedno sigurno 20 nekih slobodnih šuteva i nekih prednosti za svoje saigrače koje se ne pišu tamo negdje, ali neko je dodao još jedan pas, pa se njemu ne piše asistencija. A zaista ono, fantastična igra i možda je ta utakmica Crvenu zvezdu došla
prerano, jer jednostavno Crvena zvezda se još uigrava, a Monako ima jedan tim koji je već, jel tako, već godinu dana zajedno i je nekako slušni. Svađa će biti da ih pobedimo tamo. Da, ali pa, ovo što je David rekao, ali Monako nije u svojoj ni blizu top formi. Nije. Nudili su se. Imala je šanse Zvezda da iskoristi absolutno tu slabost, jer bit će to sve teže i teže kada Monako još sa Kembom, Walkerom krene da igra. To će tek da bude mašina i Lloyd kad se vrati i svi kad oni budu zdravi na okupu. To će tek biti problem dobiti. Ovo je možda bio moment da Zvezda, naravno to ne možemo gledamo kao Kiks, prosto Monako je takva ekipa i to smo i u prenosu pomenuli, neretko ljudi koji ne prate baš detaljno košarku, svi imaju ona zvučna imena Real, Barsa i onda Monako generalno nema istoriju, nema neku tradiciju u košarci i onda ljudi uglavnom vezuju za formulu, za fudbal, a u stvari oni ove godine imaju ekipu i budžet, ja mislim, odlično, u rangu Real Madrida i Barcelona, ako ne i već. Tako da, apsolutno. Šta nam je bilo posle te utakmice? Posle utakmice, Partizan, znači, Olimpijakos. Odnosno Olimpijakos, Partizan, neko Latini, opet ja sam puno pričao o tome, tako da eto. Ajme, Đorđe, uspio da pogledaš malo tu utakmicu. Da pogledaš. Pa jesam, ali to mi je... Mislim, strašno mi je žao što se... Čekaj, priznaj, si gledao kao Olimpijakos bratski tim od Zvezde? Gledao sam Partizan kao srpski tim i navijao sam da Partizan pobedi, ali to je znaš, u košarci te neke stvari, stvarno kad se režiraju, to ne može da uradi ni jedan reditelj koji je dobio Oscara. To su stvari koje onako negde nerviraju i ne ostavljaju te ravnodušnim. Ja opet smatram da su tu sudije odigrale onako kao lepu epizodnu ulogu, taman toliko koliko treba. Onda je došlo do izražaja to što je domaći teren, što je publika tu grunula i sve snage, mislim, tek u tih poslednjih tih nekih pet minuta koji su ostali. I tu je otprilike, isto kažem, nije tu bilo loše igre od strane Partizana, isto se Olimpijakos nudio kao što su se ovi nudili Zvezdi, ali moram da kažem jednu stvar, mislim da je Monako mnogo jači tim nego što je Olimpijakos u ovom trenutku. Da, s tim da Olimpijakos ima tu neverovatnu energiju od prošle godine, kostur ekipe sačuvan i onda oni iz godine u godinu pokazuju da njima velika imena i ne trebaju, nego samo se dopunju onoliko koliko treba i oni će... Imaju hemiju, nevjerovatno, imaju dobro trenera i mislim da definitivno to je jedno od najtežih gostovanja bilo i složit ću se s tobom da je stvarno bila utakmica izrežirana. Reži ozbiljno. Bukvalno nevjerovatan... Čak mislim da je Partizan imao sreću, mislim da ni Milutinov, bez obzira na ono što je statistika, nije baš bio briljantan. Tako da mislim da je Partizan i tu mogao da uradi varijantu, ali kako ti kažem, režija je režija. I generalno mislim da će srpski klubovi ove godine isto tako imati problem kod tih režiranih situacija. Ja sam mišljio da kažem da je tako bila interesantna režija. Ne mislim da je bilo, da nešto gledalci ne pomisle da mislimo da je namješteno. Ja pričam o sudija. Da, ja bih pre rekao da je to bila jedna vrhunska predstava, da je po mom mišljenju najzanimljivija utakmica od početka Evrolige. Ne zato što je otišlo u produžetak, otišle su i ostale u produžetak, ali ovo je stvarno bilo da kontroliše Olimpijakos celo prvo poluvreme. Iako se otišlo na 6 razlike, delovalo je da drže sve pod kontrolom. I odjednom izlazi Partizan i prvi put me podsjeća na onaj Partizan od prošle godine. Ona hemija, ona energija, generalno osjetiš ih da veruju sve u to što rade i prave preokret, odlaze na koliko? 14 razlika u jednom momentu, čini mi se da je vodio Partizan. I onda dolazi ta četvrta četvrtina gde je neverovatno, ali ipak su oni znali šta radi za Olimpijakos. Napadali su visoke igrače, opteretili ih s faulovima i onda Milutinov svoju nenormalni potencijal i po meni uz Tavaresa apsolutno najbolji centar u Evropi pokazuje zašto je tu, koristi pametno svoju visinu, snagu, pogađa bacanja, malo po malo, ušlo se onako u završnicu. Mislim da je Partizan njega dobro odradio. Mislim da su ga osice na nizini, tu gde je primanje lopte, jako dobro ujedale, čupale i one mogućavale. Jeste, ali opet je izvuku puno faula, bacanja. Slažem se. Radio je nevjerovatan posao. Slažem se, ali samo da kažem za Nanelija. Naneli mislim da je isto fantastična investicija Partizana.
Da, pogodio je opet važan šut, pokože važan šut za produžetak. Ne, on je meni čovek koji mi ima, jednostavno, ima nekakav stil. On mi nije samo košarkaš na terenu, on mi je balerina. On ima kretnju koja mi je... Ima ti neki umetnički dojam, a? I on ima tu nekakvu kretnju na terenu, meni je čarobno, recimo, da ga gledam. Đorđe, moramo zadržimo na jednoj stvari koju stvarno mislim da svi gledalci hoće da se proanalizira. Da li je bilo preko pola od strane Pantera? Ajde, Vlado, prvo ću tebe, ti si pratio utakmicu, gledao puno ponovljenih snimaka. Mislim da to puno zanima gledalce. Pa, apsolutno. Sad gledali smo nakon utakmice, par puta smo vraćali u studiju, jel, taj sam trenutak i na snimku. Vidi se jednostavno Panter tom desnom rukom prvo udara loptu, pa onda spušta nogu i ruku sa one druge strane. Tako da je sad tu je pitanje da li je tu ima uopšte prava da se zove challenge za to ili nema. To je pitanje ključno. Da li je tu Partizan imao pravo da... Da li je Partizan imao pravo, da li mu ostaje još jedan challenge ili nije. Jer mislim da je to propust klupe Partizana ukoliko je imao challenge-a nije iskoristio. I ukoliko se za takve stvari uopšte može zvati challenge. Da, pa i mislim da može. Pa sad ove nova pravila, ne znam, ne znam da li sad imaš pravo ili nemaš. Da, to treba provjeriti, da. To sad treba provjeriti, to znanje, ali mislim... Ali obzirom da se gleda out, logično je, jer je out trebalo bi da bude i ta polovina, out, mislim, da. Logično neko, da traži. Eto, jer to je propust, tako je moglo da se da traži challenge, morao je da se traži. Tu klupa, pomoći treneri moraju da odreaguju i da insistiraju na tome, jer ostalo je 5-6 sekundi, kad ćeš ga iskoristiti, ako ne tada, da se vidi, jer Partizan bi imao solidnih 6 sekundi, ja mislim, za napad, na i tu bi bila totalno ali druga. Ali ono što je meni interesantno, recimo za tu utakmicu, ako pogledamo i igru Olimpijakosa, su nekako nosili igrači koji su bili prošle godine. Jeste. I ovih plus 14 su napravili Smajlegić, Ledej, Naneli, Panter, Andžušić, Javramović, to su neki... ili igrači od prošle godine koji su ostali u nekom sistemu, što pokazuje to da u Partizanu još ovi novi koji su došli, jeli, ovaj Kaminski, Dožari, ponitka bio povređen pa nije igrao, još nekako ne nalaze i još uvek traže neku svoju ulogu, recimo što bi bilo neka, jeli, odlika. A Đorđe je pričao o tome da je strpljenje najvažnija stvar kod novih ekipa. Sudije, ja se opet vraćam, što se kaže, potpuno sam patriota i nacionalno raspoložen u ovom trenutku. Sudije su stvarno ljudi koji u takvom trenutku moraju da odreaguju ispravno. Da je u pitanju bio neki igrač Reala, Barcelone, Panetanajkosa, Olimpijakosa, Žalgirisa, mislim da bi sudija sam zaustavio i otišao na pogled. Ali to sam siguran, ne može niko da me razuveri. Međutim, kada su ovo timovi koji u datom trenutku kao nisu bitni, što će tamo negde od sredine Eurolige da im uzimamo meru i za sako i za pantalone, i kada uzmeš u obzir da je kao tu nešto domaća publika, ovo ono, onda je to nekakva varijanta koja se donosi ad hoc. I meni je to krivo što negde ne postoje ti isti aršini, jer mislim da je Euroliga nešto što bi trebalo da bude pandan NBA ligi. Da, ide u tom pravcu, ali oni su, Đorđe, uveli upravo dosta tih stvari, mi zovemo challenge, odnosno double check, znači se proverava stvar, da se jednostavno priča samo o košarci, da ne bude ni jedna odluka koja je donala. I zato je ovo vrlo važan segment, da li je, jer je stvarno bila specifična situacija, čovjek je izgledalo kao da se u prvom momentu sapleo, odjednom patika mu izuvena. Znači, trebalo je da bude, da li je zgazio, zašto to nije gledano, to je stvarno jedno pitanje koje ostaje. Sad ne možemo da tvrdimo da je to izgubilo utakmicu, ali ja bih uvek voleo da se završi sa tim da je nečija sudijska odluka donela pobednika. Neka donese jednostavno bolja ekipa, jedan šut, bolji igrač, neka to bude tema, a ne da se raspravlja da li je sudija dobro video ili nije. Ja bih samo to poželeo u budućnosti da ne budu teme. Đorđe, zadnja utakmica od ove četiri koja je bila je sinoćna, to je Virtus Bolonja Crvena zvezda. Jesi uspio da pogledaš kako ti se činilo? U stvari, neću da otkriću gledalcima, rekao si mi da si poludeo. Bolje da nisi. Kako ti se činila igra Crvene zvezde pre svega, a onda i... Kasno su se upalili. Mislim da je mnogo nekih ishitrenih šuteva bilo, naročito u prve tri četvrtine koji su bili promašaji, koji su bili ishitreni, koji su bili negde i nerezonski.
A ono što je trebalo da bude rezonski šutirano, onda se tu pojavljuje onaj zec moment, kao da, evo tebi, ulazi. Evo tebi, kao vraćam, neću ja, ti ćeš, bio si u boljoj poziciji. Isto mislim da se, da se Zvezda uplašila varijante da, kao za ono za Partizan što sam rekao, da će prelomiti i čak možda ići u varijantu i da dobije utakmicu sa pola koša iz prostog razloga, jer gubili smo sa 13 razlike. Da, u jednom trenutku. Bilo i više. I jako mi je žao zbog toga, ali ovo što Dragutinac reče, i Zvezda i Partizan, ne možeš da kažeš da igre loše. Kad napraviš takav Mortal Kombat, konkretno kad je Virtus u pitanju i Zvezda, da iz tog jednog minusa kakav je bio, dođeš u poziciju da dođeš na 3-4 koša razlike, onda to znači da si u dobrom zaletu. Da li se izgorelo u svemu tome? Da li tu možda nije bilo varijanti da se negde stane u datom trenutku na loptu? Da li je onda taj moment dok si jurio rezultat, negde nisi bio svestan, pa kad postane svestan, negde otprilike loptu tretiraš kao vruć krompir? Nemam pojma, vidjet ćemo, ali apsolutno verujem da će pre svega Zvezda, a onda i Partizan, a onda i srpska košarka napraviti nešto ove sezone što će opet da ostane zabeleženo u Evropi kao košarkaško znanje, košarkaška sila, košarkaško umeće i tvrd smorak i obe ekipe, definitivno. Kako si ti vidio utakmicu, Sinoćo? A evo, opet, moj stručni konsultant je rekao, uglavnom, moramo neke stvari koje ja isto tako mislim da zaista, jednostavno moram da podsjetim pre svega da je Virtus prethodno kolo dobio u sred Monaka, taj isti Monako sa 15-20 razlike. Znači, to je jedan fantastičan tim koji je, možda u startu su oni imali neki, da kažemo, dosta izgubljenih lopti gde su se negde možda i ponudili Zvezdi. Ali ako pogledaš njihove poene i njihov tim kako igra, osim Šengelija koji je postigao 19, malte ne svi ostali igrači su negde postigli oko 10 poena. Jednostavno su odigrali zaista timski fantastično. A Zvezda je ipak uspevala, da podsjetim, Zvezda je tek sad skupila. Vrlo malo imaju utakmica zajedno. To je potpuno novi tim, uz razliku od prošle sezone. Sve se to još uklapa. Treba puno vremena i nailazite na jedan Virtus koji je praktično već, da kažemo, zaista u priči, u formi. A Zvezda je opet bila tu negde blizu, zato kažem, uopšte utisak nije loš. Jednostavno, kažem, možda treba iskoristiti te neke šanse i napraviti neki break, napraviti neko iznenađenje, slažem se s tim. Ali opet trebamo da imamo istrpljenje i da damo vreme i trenerima, i igračima, i ekipama da se uigraju, da dođu na svoj neki nivo i kao što je Đorđe rekao, verujem da će kad dođe tamo neki, prođe još neko kolo, da će jedna i druga ekipa polako uzimati mere i štof za odela. Ali evo, sad se odmah nameće jedno pitanje s kojim otprilike završavamo današnju emisiju, a to je čeka nas večiti derbi u Euroligi u četvrtak. Čeka nas dve ekipe koje imaju isti skor. Koji domaći? Partizan. Jedna pobeda, tri poraza. Ti kažeš strpljenje, svi ovde pričamo strpljenje i svi smo svesni da treba strpljenje. A da li se ima vremena za to strpljenje? Jer, ajmo ovako. Derbi je nešto drugo. Da li derbi može da bude prekretnica za neku od te dve ekipe, a za drugoga već ozbiljna crvena linija gde se pale alarmi? Ajde, krenut ćemo tebe, Đorđe, naravno kao gosta. Kako vidiš na večiti derbi? Ne smijem da misliš da će biti prazni košarke, ali da... Mislim da je večiti derbi došao rano. U ovom trenutku, odmah da vam kažem, prvo, mnogo mi je rano da u Euroligi se Zvezda i Partizan susreću u komu? U četvrtom kolu? U petom kolu. Jesu se susreli Real i Barcelona? Ne. Ali to se žrebom vadi. To se žrebom, ne može to da se... Ti opet i to sumnjaš malo, a? Kad je košarka u pitanju, to je jedini sport gde ja, pošto sam zaljubljenik, imam tu neku varijantu teoriju zavere. Inače, u životu nemam ni za šta, ali ajde da odbacimo to. Mislim da je to mnogo rano i koji god tim da izgubi, mislim da će ovi s druge strane biti... govorimo o navijačima, do te mere negativno nastrojeni, jer navijači misle naravno da sve znaju i da oni jedino poznaju košarku
I oni znaju da li valja trener ili ne valja trener, da li je dobro odradio ili nije odradio, da li je, zašto je ovoga ubacio, ovoga izbacio, zašto nije njega, jao, kako nema pojma, jao, ala je glup i ostalo. Mislim, derbije između Zvezde i Partizana, kad je košarka u pitanju, svetska priča. Košarkaška, ja to tako doživljavam. Absolutno. I mislim da je to negde za anale zapisano svuda u svetu. Mislim da čak i Amerikanci su na svojim emisijama imali presek tih nekih stvari kada su u pitanju derbiji, ti veliki košarkaški derbiji širom sveta. Ja bih naravno najviše na svetu voleo da ovoga puta Nedović malo neko odmori, nekda jedno 25 košova, recimo Napier da zabode. Da, samo da vidimo da se nije povredio. Ne znam da li si video da je drugo poluvreme nije igru, uhvatio se zadnju ložu, nadamo se i želimo brz oporavak. Video sam, da će ali biti spreman za verujem da je mlad i da je željan igre. Želja je nešto što, pa evo vaša generacija, koliko vas je bolesnih dolazilo sa strahovitim povredama samo da bi obukli dres reprezentacije. Prema tome, ako ta vrsta drajva u igraču postoji, povreda se apsolutno prevazilazi odavde. Ovaj, ali bih voleo da Napier, čekaj sad, ti si neko ko navija za Zvezdu, da voleo. Voleo bih da Napier da tu trojku koja će da presudi da imamo dva plena. Slično kao što Nedović uradio prošle. Da, to bi bilo predivno. Znači, ipak i ti voliš da reširaš, ideš od takvice. Da, to znači, bi bilo, jao, vidi, znači, polovio bi luster u gajbi istog sekunda od sreće. Vlado, kako ti vidiš predstavljajući derbi? Pa dobro, ja bih ovaj, pre svega čini mi se da jel, igraju se dva derbija, vrlo ovaj, kratko je vreme, mislim, četvrtak pa ovaj ponedeljak, tako da meni se čini da to je onako malo tupi oštricu od tog derbija, ali u svakom slučaju ovaj, pre svega bih rekao da ovo što su prikazali navijači Zvezde i Partizana utorak i sredu šalje jednu priču ne samo Evrolige, nego celoj Evropi, da Beograd, Srbija i ovaj, javnost košarkaška srpska zaslužuje apsolutno dva stalna člana u toj Evroligi. Definitivno. Što se tiče samog derbija, rekao bih da Zvezda ima novu ekipu, sklopljenu ekipu i u tom svom prostoru ima dokazanijih evroligaških iskusnijih igrača, mnogo više, što bi bila neka prednost Zvezde, dok Partizan s druge strane je ono što smo pričali, zadržao neki kostur tima i neke glavne igrače. Ovaj, tako da svako ima jeli, neki svoj deo gde je u prednosti, a derbi kao derbi sam nikada jeli, ne može da se, kogod gde je prvi, kogod da je poslednji, derbi je derbi. Tako da tu nešto prognozirati ili ovaj, ja mislim, nezahvalno i nemoguće, apsolutno, ali ono što bih voleo jeste da se ova atmosfera sa utakmice utorka i srede prebaci i sad na ovaj četvrtak i na onaj ponedeljak i da se još jednom pošalje ta slika jeli, celom svetu i Evroligi da smo mi ti. Tako je. Ja sam ovaj, saglasan sa svim što ste rekli. Đorđe, jako dobra konstatacija da bi bilo bolje da je derbi došao malo kasnije, da budu ekipe u igrani, onda bi gledali još bolju košarku. Mislim da u ovom momentu možda blaga prednost na tu igranost je u Partizanu, obzirom da ima veći kostur nosećih igrača u ovoj sezoni. Imaju domaći teren, međutim, s druge strane, Zvezdi to može da bude i tekako dodatni motiv da sa jednom pobedom ozbiljno preokrenu celu ovu, da kažem. Ako možemo uopšte da nazovemo ova tri poraza, da su neki od njih bio kiks, mi to sve ovde gledamo iz jedne stručne analize, da su to sve vrhunske ekipe, da ovde samo treba gledati da se neke greške ne ponavljaju i biti strpljivi da će u jednom momentu... Ne bih samo volio, izvini što prekidam, da na derbiju vidim ono što sam video od strane vrhunskog igrača kao što je Šengelija, kad je u pitanju Napier, kad mu je zavalio ono šamačenu. Ali ja mislim da zaista nije bila namera po glavi, bila je da napravi malo čvršći faul, ali je izgledalo stvarno ružno. U usporenom snimku mislim ružno, da je bila, jer njegovo lice nije imalo ni jednu mimiku koja bi upućivalo na izvini. On je to kao krajnje profesionalno shvatio što mu je otkrilo pola glave. Mislim da je, voleo bih samo da se nikako na terenu, kad su igrači u pitanju, ne desi bilo kakva vrsta provokacije tog tipa. Definitivno znam da će se igrati prečvrste odbrane i od strane jedne i od strane druge ekipe i to tako treba da bude. To je negde i borba za čast, borba, kako bih rekao, za prevlast, gradsku prevlast, kao ko će tu sad kome da se smeje, da ćeš ti meni ili ja tebi kad se sretnemo na kafi, ali to je košarka za koju se živi. Kad igraju Zvezda i Partizan, jedva čekam tu utakmicu, naravno, ne mogu da se kao zvezdaš ne nadam pobedi Crvene Zvezde, bilo bi potpuno glupo, ali kažem, samo da to bude
fair i korektno i da nema tih nekih ekstremnih situacija. I samo da pričamo o košarci. Tako, to je najvažnije. Tako je. Eto, baš tako. I time bismo i tim željama jeli završili ovu emisiju. Zahvaljujemo se, Đorđe, na više nego stručnim. Hvala ljudi na pozivu. Kako se osjećam velikim što sam s ovakvim likovima ja kao pričao o košarci. Hvala vam. Hvala puno i vidimo se sljedeće nedelje. Pozdrav.